Dobro jutro, veliki pozdrav svima, dobrodošli na još jedno jutarnje druženje. Moje ime je Nora Kalafat i drago mi je da se i danas družimo. Da ćemo i ovaj lijep radni dan započeti zajedno s osmehom na licu, sa pozitivnom energijom. Vidim da ste raspoloženi, da ste se razbudili, što me jako drago. Hajde onda brzinski otkucajte mi odakle se javljate. To me uvijek zanima. Vidim da nas ima iz Vranja, iz Niša, ja vam mašem iz Novog Sada. Vukovar, Niš, Bjelina, Novi Sad, Mostar, Ana, ljubim te. Bosna, Gradiška, Slovenija, Subotica, Mladenovac, Rusija, sa svih mogućih strana nas ima, dobro nam došli. Vidim tu i dosta novih imena, dobro nam došli, drago mi je da ste tu i verujem da ćete uživati ovdje sa nama. Svakog radnog dana se družimo i uvijek ste nam dobro došli. Pošto je to bilo komentara za moju šoljicu, prosto želim da je pokažem kakvu novu šoljicu imam. Znači, još malo sada možeš da pričaš. Moram da kažem da sam popila već ovu jutarnju kafu, tako da ja već mogu da pričam. Ne znam kako vi stojite s ovim. Ali ja već pijem drugu turu, tako da sam spremna za ovo druženje sa svima vama. Dobar dan, dobro jutro svim onima koji se i sada uključuju. Dobro nam došli. Ok, kafa, voda, sok, čaj, ko šta voli, nek izvoli, zaista možete ih doručkovati, ono što vam prije možete da radite šta god želite. Danas sam stavila temu Theta Healing i kako nam on može pomoći, iz prostog razloga što zaista dobijem puno pitanja vezano za ovu temu. Nekako mi je lakše da odgovorim na ovaj način svima vama, jer verujem da mnogi imaju ta pitanja koje se meni šalju u inbox i prosto lakše i meni da odgovorim na ovaj način nego da svakom pojedinačno kuckam. Tako da svako ko ima pitanje slobodno pišite, odgovorit ćemo danas na njih onoliko koliko stignemo. Ono što me prvo zanima, da li ima nekoga ko još nije čuo za Theta Healing? Da, ne, čisto da ja znam odakle da krenem. To onako mene zanima. Čula, koliko ste čuli o tome? Ima nas dosta ovdje jutro što mi je jako drago. Ne, dobro, ne, ok, samo naziv, ok. Dobro, znači ima i onih koji nisu čuli. Ok, onda ću malo krenuti. Bravo, Mila, sjajno. Završila osnovni napredni. Fenomenalna koleginica moja, divno. Da, dobro. Znači ima onih koji nisu uopšte čuli. Za onih koji nisu čuli, moram onda ću krenuti onako nekog početka. Theta Healing je jedna tehnika koja je u velikoj meri zaslužena za ono što sam ja danas i ono što sam postala i ono što sam očistila. Prosto mi toku života skupljamo razne traume, negativne osjećaje, da se razumemo, skupljamo i pozitivne. Ali zašto je Theta Healing dobar? Theta Healing je dobar jer zahvaljujući njemu sve te negativne traume, emocije, sve ono što nas vuče nazad možemo na lak i jednostavan način da očistimo. Recimo, lakše mi je da pričam kroz neki primer. Ako recimo smo rođeni u porodici gdje su nam uvek govorili da nismo sposobni, da ne možemo to da uradimo, da nije to za nas, koliko nas je to slušalo, prosto to nam se ureže u podsvest i mi tako živimo ceo život. I kada dođemo do kraja života, pogledamo unazad, onda vidimo da zaista nismo postigli ono što želimo, nismo upisali fakultet koji smo želeli, nismo dobili stipendiju, nismo radili ono što smo što smo želeli. I zapravo samo smo potvrđivali ono što smo imali u našoj podsvesti. E sad, zahvaljujući Theta Healingu, sve te negativne stvari koje nas sputavaju, ograničavaju, možemo da očistimo i možemo da postignemo da naša podsvest radi za nas i da zaista živimo život onakav kakav želimo. Ana, kako može bolje od toga? Da. Jako često, odnosno u većini slučajeva, nismo ni svjesni kakve stvari vučemo sa sobom, zbog čega se to ponavlja i dešava u našem životu, šta smo pokupili u detinjstvu ili u nekim vezama ili na poslu. Prosto neke stvari koje vučemo sa sobom, koje nas ograničavaju, ne dozvoljavaju nam da živimo život kakav želimo. Kako izgleda jedan tretman? Dođe klijent. Odnosno, prvo da kažem da tretmani su mogući i na daljinu. Ja čak 95% sa klijentima radim na daljinu i postižemo identične efekte kao da
svejedno da li ste tu meni metar udaljenosti od mene ili hiljadama kilometara daleko, zaista se postižu identični rezultati. Kako izgleda tretman? Dođe klijent i kaže mi da bi voleo da menja to i to u životu. Recimo, ima utisak da se vrti u nekom začaranom krugu, da mu ništa ne ide od ruke i da ima utisak da gubi sebe u tome i da više nije ona stara osoba kao što je bila pre, ne znam, 10-15 godina. Tretman se sastoji od jednog dela razgovora, a drugi deo je isceljivanje. U tom razgovoru mi tako reći kopamo po podsvesti, ja kao praktičar postavljam klijentu pitanja i dolazimo do korena, do uzroka tog problema, odnosno izazova koji muči klijenta. Bitno je da dođemo do korena, do same srži, ono što ograničava, sprečava i posle toga to isceljujemo. Pratimo osjećaje klijenta, ono što je fenomenalno, recimo iskopamo neku traumu koju je klijent negde posložio u svojoj podsvesti i se ni ne seća da je bila kroz razgovor, znači to opet izlazi na površinu, javljaju se te neki negativni osjećaji, odradimo to isceljivanje i posle vraćam klijenta na sam početak i pitam, ok, ajde sad pomisli ponovo na taj događaj, pogledaj kako se sada osjećaš. Prosto, to mi je fascinantno uvek videti lice klijenta kada pogleda na mene i kaže ja Nora ne znam šta si ti radila i šta se tu radila, ja prosto ti svi negativni osjećaji su nestali, kao da ja nisam u toj celoj priči, nego da gledam to nekako sa strane, više me ne, to ne dotiče. Da, to možemo da uradimo sa teta healingom. Hvala svima vama. Ne znam da li je to... Pratit ću i chat polje, obećavam, ali sad ovako pričam. Isto pitanje, često me pitate sa kakvim stvarima ljudi dolaze ili šta je ono što je moguće, šta je nemoguće ili da li ja mogu da utičem na neke odnose da se poprave. Ono što uvek zaista kažem i reći ću i ovde, znači ja radim sa klijentom. Ako ste u nekoj vezi, bilo partnerskoj, bilo kakvoj vezi, ja ne mogu da radim sa tom osobom, ako radim sa vama. Znači, tada radim sa vama, tada rešavam ono što su vaši izazovi, vaši strahovi, vaši traumi, vaši programi uverenja koje imate i ne mogu da utičem na tu drugu osobu. Dešavalo mi se da dođu klijenti i kažu, ok, ja sam super, ali ta osoba. Ne, mi ćemo raditi sa vama, pa ćete vidjeti šta je ono što će se menjati u tom odnosu. Tako da to morate da shvatite i razumete da ja radim sa vama, odnosno sa klijentom i ne mogu na nekoj trećoj osobi. Isto tako sam dobila jedno fenomenalno pitanje ovoga jutra i hvala gledateljici koja je to postavila, verujem da je tu sa nama. Da li se može raditi tretman bez našeg znanja? Ne, ne može se. Iz razloga što u Teta Healingu zaista koristimo, odnosno potrebna je vaša slobodna volja u tretmanu. U svakom trenutku vi treba da znate šta je ono što se dešava, šta je ono što menjamo u podsvesti, šta je ono što ću vam ja staviti u tom trenutku u podsvest. Znači, vi u svakom trenutku treba da znate šta se dešava i da mi verbalno odobrite da ja to smem da uradim. Znači, ja ništa ne smem da uradim ako vi to verbalno ne odobrite. Znači, koristi se slobodno volje. To je veoma bitno. Ono što se sme uraditi, to ja s vremena na vreme uradim sa klijentima, da se pošalje bezuslovna božanska ljubav. Za to ne treba dozvola, ali za sve ostalo, bilo kakva instalacija, promjena programa, bilo šta, treba usmena dozvola. U suštini, praktičar to može uraditi, ali neće imati apsolutno nikakav efekat, jer to vi niste dozvolili. Tako da, tu sam želela da odgovorim, fenomenalno je pitanje, da, zaista, i kažem, na taj način se to ne može. Slobodna volja se koristi u svakom trenutku. Koliko tretmana je potrebno za isceljenje? Neno, o kom izazovu se radi? Hajde da ga nazovemo izazov. Ovako, koliko tretmana je potrebno, to isto zavisi isključivo od vas, vaših programa, uverenja, trauma koje ste nakupili. Za određeni izazov ili situaciju može biti da je potrebno jedan tretman i da se sa njim očisti sve što treba, a može biti da to treba ponoviti. To zamislite tako kao luk i kao da ga ljuštimo. Znači skidamo te neke slojeve koje su se nataložili
s vremenom, jel tako, skidemo te slojeve, dosta slojeva poskidemo mi tokom jednog tretmana, ali se može desiti da se pojavi još nešto što će zgutavati, ograničavati i onda je potrebno da odradimo ponovo tretman. Ja mogu reći iz mog nekog ličnog iskustva, radu samo sa sobom i dok su radili sa mnom, za neke oblasti, recimo, jeste meni trebalo mnogo više tretmana nego što sam ja mislila, a neke stvari su se rešili samo posle jednom. Znači, to zavisi isključivo od vas. Uvek kažem klijentima, slušajte sebe, vi ćete najbolje znati koliko tretmana vam je potrebno, da li je potrebno ponoviti, šta je ono što se dešava kod vas. Pratite sebe, pratite svoje osjećaje i sigurno nećete pogrešiti. Ako se na svesnom nivou dođe do onoga što je problem i ako mi sami možemo dođemo do toga zašto ti da kopaš po prošlosti, da li bi trebalo da se negde nešto svesti u mom... Snežana, zanimljivo pitanje. Imala sam klijentkinju koja je došla kod mene i koja je rekla, Nora, ja znam koren za sve moje probleme koje imam, znači došla sam već do tog nivoa, meni samo treba da pomogneš da to iscelimo, da to nestane. Naravno, ja sam osetila da to nije to, ja kao praktičar to osetam. I počeli smo taj razgovor, odnosno to kopanje po podsvesti i sama klijentkinja se iznenadila kako uopšte nije bio koren tih stvari tamo gde je ona mislila. Znači, šta se dešava dok radimo teta healing i ja kao praktičar sam u teta stanju, isto tako osoba sa kojom radim se spušta u to teta stanje, tada nam se otvara podsvest i vidimo one stvari koje na svesnom nivou ne bi mogli da vidimo. U teta stanju se mi nalazimo 2 puta dnevno. Znači, to da znate, to je prirodno stanje. To je stanje pre nego što zaspimo, nekih -2 i pre nego što se probudimo, -2. Tako da to je potpuno prirodno stanje, ali to kopanje je uvek potrebno da vidimo šta je ono što je duboko i da iskopamo baš ono što je koren tog problema. Suština je da nađemo taj koren i ako nađemo taj koren, onda se taj izazov više ne vraća. Ali bitno je da dođemo do toga i dolazimo zajedno sa klijentom. Koji je najveći uspjeh koji sam postigla sa klijentom? Marko, veoma teško pitanje, svaki klijent mi je drag na poseban način i sa svakim sve što uradimo mi je zaista veoma drago. Ono što se zna desiti da recimo imala sam sad jednu klijentkinju s kojom smo radili više tretmana i ostao je još jedan koji je želela da odradi i kaže ajde sad ćemo nešto onako laganiju temu, nešto onako čisto da odradimo i ovo što me onako ne nervira ali me recimo muče u životu pa hajde to da odradimo. Ono što je bilo zanimljivo da se i ona sama iznadala kako ta neka koja njoj delovala kao glupost i iza toga imala jako puno trauma i jako puno negativnih emocija. Tako da ne mogu reći koji je najveći uspjeh, sa svakim klijentom postižem, ako je uspjeh za njih, to mi je fenomenalno mi je vidjeti osmeh na licu ljudi posle tretmana, to neko olakšanje, da bude i plaća u toku tretmana, neko od svakoga, ali oni koji možda drugačije odreaguju ili koji su osjetljiviji, bude tu i plaća, ali ono što je fenomenalno, znači s tim isceljivanjem, sve te negativne emocije, traume što se vezuje za to, otklonimo i posle toga ostane samo osmeh na licu i to je fenomenalno. Da, šaljem svima vama bezuslovnu božansku ljubav, kažem, to smijem da radim i bez vaše dozvole. Osta drugo, ne. Kad se mi promenimo i odnos se menja, upravo tako. Znači radimo prvo na sebi, onda pratimo sve ono što se dešava oko nas. Kako si krenula sa ovim putem? Gde je ta skretnica gde možemo primijetiti da smo krenuli putem čišćenja? Kako sam ja krenula ovim? Ja sam zahvaljujući ovim emisijama i ne mogu biti dovoljno zahvalna i ja što postoje ove emisije. Sam upoznala mog učitelja Gorana Karnu. On je bio tu jednom u emisiji kod mene. Ako niste pogledali, zaista predlažem, fenomenalna je bila emisija. Tada još nisam imala pojma šta je teta healing i šta može da nam uradi. I onda mi je on uradio jedan tretman. I te osjećaje, emocije što sam ja osjećala u tom trenutku, to olakšanje, ja to prosto rečima ne mogu opisati. I to mi se često dešava i klijenti kažu da prosto ne znaju opisati taj osjećaj koji osjećaju posle tretmana. To je neko olakšanje, kao da su se oslobodili nekog tereta koji jako dugo vuku sa sobom, kao da su
kao da su novi u toj nekoj oblasti, prosto gledaju na neke stvari na drugačiji način. I to je razlog zašto sam ja odabrala ovu tehniku i zašto sam ja krenula ovim putem. Mene ste pre godinu dana pitali da li ću ja ovo raditi, ja bih rekla sigurno ne, jer ja nisam znala šta je ovo. A sada maksimalno možemo ovome i drago mi je što mogu da pomognem ljudima i što mogu da radim i što imaju poverenja, jer to je isto veoma bitno da imate poverenje u praktičara sa kojim radite. To je onako pod broj jedan kada birate praktičara, da imate poverenje da zaista možete iskreno da razgovarate sa njim. To je veoma, veoma bitno kako bi postigli maksimalne rezultate koje želimo. Jer kao što sam rekla, koristi se slobodna volja. Ja kao praktičar mogu da osetim da vi niste iskreni prema meni, ali ako vi to ne želite da mi pokažete, ja ne mogu ništa da uradim, onda neće vam postići takav efekt. Tako da, bitno je da budete iskreni prema svom praktičaru koga odaberete. Sve je u nama, da, u posljednje vrijeme budim se s osmom, kako može bolje od ovoga? Nemojte tako, Ema, zašto kočite tu svoju inteligenciju? Koji je razlog tome? Jesam govorila u detinjstvu da ste glupi, da to ne možete da uradite, da ste to pokupili, pa sad vi verujete u to da to vi ne možete da uradite. Koji je razlog? Razmislite o tome. Da li nas ti dovedeš u to teta stanje, nekom meditacijom i hipnozom prije nego što počnemo da kopamo? Ja pitam uvijek klijenta da li smem da se priključim na njegovo energetsko polje. Ja se spuštam u teta stanje, automatski se spuštate i vi sa mnom. Zašto se to se dešava, onako što mi je zanimljivo, klijenti mi kažu, tretman traje sat vremena. I ono što je zanimljivo da mi klijenti posle dan, dva kaže, Nora, ja se ne sjećam šta je bilo konkretno na tom tretmanu, šta smo mi sve odradili, sjećam se nekih delova, ali ne svega. To je baš zato što ste bili sa mnom u tom, u toj teta, u tom, tim teta stanju. Znači, otvorili smo podsvest, bilo je, znali ste, svesni ste svo vreme, znate šta se dešava u tom trenutku, ali posle se ne sjećate svakog detalja i to je potpuno, potpuno normalno. Bitno je da smo očistili ono što je trebalo da vas više ne kuči, zaista to stanje je jedno stanje mira, ispunjenosti, ljubavi. Tako ja doživljavam i tako i jeste to neko teta stanje. Da vidim dalje. Ima li nus pojava posle tretmana? Ono što se može desiti, da se klijenti ili preterano smeju ili plaču, ali onda ja obično kažem njima nazovite me i odredimo još ono nešto malo, možda 5, 10, 15 minuta što vam fali tamo. I onda bude skroz ok, nema nus pojava, ne može ništa loše da vam se desi, zato što sve radimo samo ono što vi dozvoljavate. Ono što morate da razumete, da znači za jedan tretman ne možemo da očistimo ceo život i svaku traumu i svaku oblast. Zaista je prosto nemoguće, jer ulazimo zaista duboko. To kopanje zna da bude baš onako duboko i često mi klijenti kažu, zaista ja se osjećam kao da sam prokopala celu njivu ili nešto slično, ali zaista to je iz razloga, zato što ulazimo baš duboko da vidimo gde su koreni tih nekih izazova koji vas muče. Ali ništa loše ne može da vam se desi, ja sam tu i čuvam vas, znači ništa ne može. Marija, zašto imate to uverenje da je samo uvek teško izaći na kraj? Često viđam to kod klijenata i taj neki osjećaj niže vrednosti koje imamo. Samo ja Nora da te ne smaram s ovim, samo ne, ne, slobodno. Ono što se isto često dešava i to je potpuno normalno. Znači, krenemo da radimo, recimo, ne znam, na nekom odnosu, na tome da osoba želi da nađe srodnu dušu ili da želi da ima više novaca, ali iz nekog razloga blokira taj novac u svom životu ili da nema dovoljno samopouzdanja. I prosto onako kako pričamo, kako ja postavim pitanja, klijent počne da priča skoro o nekom desetom događaju i kaže, ja izvini, ne znam zašto sam ti ovo sad ispričala. Uvek sa razlogom mi ispričaju sve ono što se ispriča na tom tretmanu i uvek je sa razlogom i taj događaj. Posle shvatimo da zapravo i taj događaj treba isceliti kako bi mogli da nastavimo dalje. Tako da sve se dešava sa razlogom i sve je u najboljem redu. Ja mislim da nema goreg osjećaja od straha. I strahovi se mogu očistiti to veoma, veoma uspešno. Imam jako puno, zaista jako puno klijenata koji mi dolaze sa time da imaju strah da izađu iz kuće. Nešto im se desilo, neko traumatično iskustvo, ko zna šta u životu, imaju strah i da izađu
izađu iz kuće. I zaista sam sretna što i tamo postižemo fenomenalne rezultate, već samo posle prvog tretmana. Možda uvek to nije dovoljno, taj jedan, ali se oseti definitivno, oseti i tamo neki pomak i taj strah. Strahove je najlakše otpustiti u Theta Healingu, verujte mi. Jer postoji razlog zašto oni postoje, samo uđemo malo dublje da vidimo zašto on postoji. I veoma uspešno se može otpustiti. Kako to da me tako privuku Theta Healing? Šta se radila? Šta je razlika između Barsa i Theta Healinga? Moram da kažem da prva i osnovna razlika je to da Barsi ne mogu da rade mandalinu, a Theta Healing mogu. To je zaista ogromna razlika. Kao što sam na samom početku rekla, znači ja imam klijente po cijeloj Evropi, što mi je fenomenalno, i s njima ne bih mogla da radim barce, ni nisu fizički. Da barce moram da uhvatim čoveka po glavi, 32 tačke po glavi i otpuštam uverenja. U Theta Healingu, znači, to je priča i ne isceljujem ja, nego isceljuje stvorite svega što jeste, ja samo svedočim kao praktičar. To je neka osnovna razlika. I u barcima kada mi dođe klijent, recimo, kaže mi, ima strah od budućnosti, sad sam nešto rekla, ili strah od uspeha, ili ne može da nađe srodnu dušu, ili ima osjećaj da se vrti u krugu, ili ne može da smrša. Kada dođe na barse, ja ne mogu da garantujem šta je ono što ćemo mi otpustiti kao uverenja, programe, znači na to ja ne mogu da utičem, dok u Theta Healingu konkretno radimo na onome što vas muči. Znači to je onako neka razlika. I razlika je što trenutno osjećam promjenu, trenutno osjećamo da se tu nešto dešava. To mi prosto klijenti kažu, posle tretmana da se totalno drugačije osjećaju i da automatski osete tu neku promjenu koja se dešava kod njih. Nadam se da sam uspela da odgovorim na pitanje, ako ne, nadovežite se. Mir i osjećaj da si deo svega, da. Ljudi kažu strah je misa, samo se opustio, pomisla nešto lepo, ali meni taj strah kada dođe, upravo se bojim što ga ne mogu kontrolisati, ja prvo mislim da je nešto drugo, ali kao da ne može da je nešto. Ne znam kakav strah imaš, već smo imali emisiju Theta Healingu i strahove, ako želiš pogledaj, znači taj strah nije strah od toga što mi zaista mislimo, nego strah od nečega drugog. Imala sam klijentkinju pre neki dan koja je mislila da ima strah od budućnosti, iskopali smo da to nije strah od budućnosti, nego da je to skroz nešto drugo. Znači, iza tih strahova postoji još nešto. Ako želiš, pogledaj taj snimak i dobit ćeš odgovor na neke svoje pitanja. Tako da znam šta me opterećuje, u kom smislu. Znači, Ljiljana, nemate konkretan neki problem na kojim bi radili, samo prosto osjećate da vas nešto koči, ako sam ja vas sad dobro razumela. U tom tretmanu, odnosno ako mi dođe klijent koji ne zna šta je ono što bi želeo da uradi, ali prosto oseća da želi da odradi jedan tretman i da mu je to potrebno, da će mu to pomoći, postoji takozvano intuitivno čitavanje, gdje ja isto tražim dozvolu od klijenta da ja njega intuitivno čitam, da pogledam šta je ono što je najviše što ga muči u životu. Ja mu to kažem, ako kaže da, to je to, možemo da radimo na tome, onda radimo na tome. Znači, postoji i ta opcija ako ne znate konkretno na čemu želite da radite. Postoji ta opcija. Čitam dalje pitanja. Ok, komentarišete između sebe. Kaže Mila, draga Nora, teto, radim samo sebi, nikako ne mogu da prihvatim moć tete isceljivanja i da tako jednostavno pomognem drugome. Volim teto, uvek se vraćam tome i svesna sam koliko je snažna. Da li mogu da nastavim rad sa tetom? Prije godinu i po dana sam počela teto, ili mi je potrebna obuka opet? Mila, ti si završila osnovni napredni, je li tako? Ako ti osjećaš da ti je potrebno to neko obnavljanje, onda obnovi seminar, ne znam, možda napredni ili koji misliš da ti treba, ali u suštini možeš da nastaviš da radiš. Sigurno imaš i ti knjige koje smo dobijali, te neke priručnike, sama se prisjeti toga i onih formulacija, znaš, koje nam trebaju i slobodno nastavi da radiš. Onako kako ti osjećaš, najbolje ti znaš. Da, često se uplaše ljudi koliko je ovo moćno, ali nema razloga tome, jer ništa loše ne može da se desi. Ja sam na početku imala taj strah, ali šta i kako ću ja to sa klijentima, ali taj strah zaista nestaje, samo da vidite koliko je to moćno. Radi i na sebi, pa
kad ćeš onda otkloniti taj prvo kod sebe otkloniti taj strah da se može nešto loše desiti. Ne može, ne može, ne može. Marko, dobro pretpostavljaš da tete mi je mnogo bliže srcu. Moram da priznam, zaista, baš su isto fenomenalni. I uvijek kažem, svaka tehnika je fenomenalna za svakoga, zaista jeste. Ali tete healing je meni promijenio život i zaista mi je mnogo drag i zato i pričam o tome i o njemu. Čitam dalje. Da li se mogu utjecati na probleme sa sudskim sporovima? Progutaju me nenadani događaj od strane dva. Treba sad ovako, ne znam o čemu se radi i šta je ono što vas muči. Nenadani događaj. Možda imate strah od tih nekih neočekivanih stvari ili od nečega novog ili ovako na pamet ne znam da govorim. Pošaljite mi poruku u inbox pa ćemo se malo dopisivati da vidimo o čemu se radi. Ali u suštini ja mogu da radim sa vama, ne mogu da radim na toj tim dvije osobama. Ono što mi isto često kažu klijente, evo sad konkretno rezim, im sudski spor ili bilo kakav događaj, kažu mi da posle tretmana totalno drugačije reaguju na neke stvari koje im se dešavaju u životu. Na taj način možda, ali ne znam konkretno o čemu se radi, pa pošaljite mi poruku inbox. Ima nuspojava, moja ćerka je posle tretmana nova osoba. Se nada, jel može bolje nuspojava od toga? Fenomenalno. Iskreno, ja osjećam da sam skroz nova osoba od kada radim Theta Healing. Ne može. Taj tretman radim i Skype-om i Viberom, znači i na daljinu. Ceni, molim vas, pišite mi u inbox, ovo je više informativno, tako da pišite mi inbox što se toga tiče. Moguće je uživo, ali kažem, nema nikakvih ograničenja, ni bez obzira gdje se nalazite, možemo da radimo. Postižu se identični rezultati. Ja sam moj prvi tretman odradila na daljinu i fenomenalan je osjećaj bio, tako da nema nikakvih prepreka kada se radi o Theta Healingu. Ja se sjećam predivnih osjećaja, susreta sa mojim anđelom i bojenja duše. Predivno iskustvo, Snežana, divno, divno, divno. Da. Marija kaže, imam strah da izađe nenašminkana iz kuće, nikako da prihvatim tako kako. Mnogi Marija to imamo, veruj mi, ja sam to imala, to prihvatanje sebe, koliko smo vredni, da prihvatimo sve vrline i mane i da znamo da ih iskoristimo na najbolji mogući način za nas. Mnogi od nas imaju taj problem. Isto tako da volimo sebe, da prihvatimo sebe. Imala sam klijentkinje sa kojima sam radila koje su bile ubeđene da one vole sebe. Mišićnim testiranjem sam im pokazala da to uopšte nije tako, pa smo i taj deo rešili. Tako da mnogi to imamo na nesvesnom nivou, a svesno mislimo da mi radimo na sebe, pa se onako podrazumeva, mi volimo sebe. I učinit ćemo sve zbog sebe, ali podsvest kaže nešto drugačije, ali to onda možemo da rešimo i da uradimo. Posle pet tretmana, sve što si mislio da znaš, 100% pada u vodu, otvaraju se sasvim novi vidici, mijenjaš objekte i stavljaš ono široko kutni. Da. Da li se leče fizičkim poređima, određene bolesti ili samo uverenja? Ovako, možemo da radimo na uzroku tih bolesti i kada rešimo taj uzrok, nema razloga da se fizičko telo ne izleči. Znači, možemo da radimo na uzrocima tog problema i zašto je ta bolest nastala. Već sam pričala, recimo imala sam jednu klijentkinju koja je imala visok krvni pritisak, koja mi se javila zbog toga. To sam već jednom pričala, evo ponovit ću. Ona je to nesvesno radila sebi, jer prosto tada joj su se dešavale sjajne stvari. Kada njoj skoči krvni pritisak, svi skaču oko nje i ona može da se odmore. To je njoj bilo fenomenalno. To je bio razlog zašto je ona to sebi radila i zašto joj se dizao krvni pritisak. Kada smo to rešili, kada smo rekli da ona može da se odmara i bez toga, da može da ima i ljubav i da voli sebe, prosto krvni pritisak se stabilizovao. Tako da možemo da radimo na uzrocima tih bolesti. Posle toga nema razloga da se fizičko telo ne izleči samo. Da li radite kombino tete i base tretman? Mislite da li u isto vreme se može raditi? Ne, radi se odvojeno.
Znači, kada radimo barse, radimo barse, kada radimo teta healing, radimo teta healing, ako je to bilo pitanje. Kaže, Snežana, ja postavljam masam lakše 100 kilograma i neke stvari su se pokrenule, ali ja reagujem drugačije sada. Da, to je suština, reagujemo drugačije, totalno drugi osjećaj, totalno druge misli u glavi i to je ono što je fenomenalno. Da, radim preko Skype, odgovaram ponovo. Tretman traje sat vremena, otprilike. To sve zavisi od klijenta do klijenta, ali nekih sat vremena je dovoljno. Jedan deo se, evo odgovaram za Laru, jedan deo se radi, znači jedan deo je razgovor, te kopamo po podsvesti da vidimo zašto vi imate taj izazov, zašto vam se to dešava u životu. I kada dođemo do tog korena, iscjeljujemo ga. Posle pratimo vaše osjećaje, emocije, idemo i krećemo se u tom pravcu, sve dok mi vi ne kažete da se osjećate dobro. To je neki, kažem, sat vremena koje radimo. I to je onako potpuno dovoljno za jedan tretman jer se i klijenti i umore i kaže da imaju osjećaj da smo zaista puno toga učinili. Zaista se može puno učiniti za nekih sat vremena. Kažem, ceo život ne možete da rešite za sat vremena, ali mnogo toga možete da uradite sebi. Da, znači dovoljno je samo, bitno je da se čujemo, ne moramo da se gledamo ako ne želite, možemo samo da se čujemo, ali bitno je da budemo komunikacija, kažem, taj deo razgovor je itekako potreban u tretmanu. Kako to testiraš osobu, da li zaista boli ili ne boli sebe? Postoje takozvano mišićno testiranje u Theta Healingu, to ja onda objasnim klijentima na koji način to treba da se uradi. I onda on sam pogleda da li voli sebe ili ne voli. Postoji ta opcija koju odredimo. Ali isto to odredimo i na daljinu i na blizinu. Tako da, pošto sad imam utisak da vam se to vrti u glavi, ali kako to uradim ako nisam blizu? Isto tako, znači ja vam dam instrukcije, vi to uradite i zapravo pogledate da li volite sebe ili ne. Ja sam bila među onima koji sam mislila da volim sebe, a uopšte nisam. I kada sam to promenila, zaista vidim koliko puno stvari se promenilo kod sebe i kod odnosa prema samom sebi.